Ovo je štampana pločica sa mikrokontrolerom Genie 18, koja je opisana u praktičnoj elektronici 1 i u praktičnoj elektronici 10. Ovo su izlazi mikrokontrolera Q0, Q1 i tako dalje do Q7. Na svaki izlaz je priključena po jedna LED dioda, naravno na red sa zaštitnim otpornikom, što je omogućava da se vizualno prati kako se program odvija i da li se sve odvija onako kako smo zamislili. Na izlaz Q6 priključen je, oduzdole su zalemljene dve žičice koje idu na ovaj kalem ovoga releja. Prekidač releja izveden na ove luster kleme, što omogućuje da se tu priključi nekakav potrošač. Ovde je kao potrošač priključena automobilska sijalica od 12 volti. Preko ove dve žice dovodi se napon iz ispravljača, 12 volti naravno. Na izlaz Q7 priključen je zvučnik od 12 ohma. To treba imati u vidu, ne sme da se priključuje zvučnik čija je otpornost manja od 10 ohma. Ako vi nemate ovakav zvučnik, povežite dva zvučnika od po 8 ohma na red, pa onda na neki od izlaza i to će biti u redu. Ovo je baterija, kutija s baterijama, 3 puta 1,5 volt vezano na red, 4,5 volti, to se vodi na pločicu ovde na plus V i minus V. Ovo su ulazi. Ova prva tri mogu da budu bilo analogni, bilo digitalni ulazi, a ova dva ovde, to su D6 i D7, isključivo digitalni. Na ovaj ulaz D7 priključen je jedan mikroprekidač. To je u stvari prekidač kad se odavde pritisne, onda on škljocne, kad se otpusti, vrati se u prethodni položaj. Takvi prekidači se koriste na vratima frižidera i sličnih. U sličnim situacijama, na vratima recimo garaže, stana, na prozorima i pomoću njih se konstatuje da li su vrata otvorena ili zatvorena. Mikroprekidač. Ovo je senzor za kišu koji je opisan u praktičnoj elektronici 10. Imate zapravo dve trake od bakra, pa kad prva kap kiše koja padne između i ostvari spoj, onda se ostvari se kratak spoj između ove i ove tačke, ovde je napon baterije 4,5 volti, kad je tu kratak spoj, tih 4,5 ide na ulaz D6 i to je znak, podatak za mikrokontroler da preduzme neke radnje u skladu sa programom. Ovo je LDR otpornik, znači otpornik čija otpornost zavisi od jačine svetlosti. Jača svetlost, manja otpornost. Preko ovog konektora, preko ove utičnice i preko jednog kabla koji ide na kompjuter, na USB neki izlaz, doveden je program u memoriju mikrokontrolera. U ovom slučaju dovedena su 3 programa. Jedan koji treba kad padne noć da upali ovu sijalicu, drugi koji treba da kad počne da pada kiša da nas upozori i treći koji treba kad ovaj prekidač bude zatvoren, otvoren, da isto tako ukaže na tu situaciju. Evo ovaj prvo reset dugmetom, ja u stvari sad započinjem pritiskom na taj taster, ja sam program doveo, svi su programi na početku, oni se već i izvršavaju i čekaju šta se dešava na ulazima. Evo recimo LDR otvornik. Kad padne mrak, svetlost koja pada na njega postane slabija,
i onda treba da se upali ova sijalica, evo. Sad, traje mrak, traje ujutru, kako svane, sijalica se isključi. Naravno, vi ovde možda stavite LDR otpornik ili nekakav, bilo kakav drugi analogni senzor, a na izlaz da postavite ono što vas interesuje. Recimo, kad temperatura poraste da se preko nekog relea uključi grejalica, ili recimo kad počne da pada kiša da se uključi radio ili da se ujutru ili uveče uključi pa isključi televizor ili nešto slično. Senzor za kišu. Ovde je napravljen mali programčić, čim ovde padne kap kiše, ovde će da se pojavi nekakva muzika koja vas upozorava da je počela kiša. Evo, ja sad liznem prst i stisnem ovo ovde. Program je takav da će prvo da upali ovu diodu, ona će da svetli kratko vreme, ali vi možda podesite kroz program da svetli recimo 15 sekundi ili 15 minuta, koliko hoćete, pa ako se ništa ne dešava, da onda počne i ovaj zvučnik da svira, da vas upozori ako niste primetili. Evo je pala prva kap, dioda se upalila, evo je upozorenje. Ja sad brišem ovu ovde vlagu da ne svira. Eto. Pošto ovo nije više vlažno, za njega je to znak da je kiša stala i on je prestao, ali da ja to nisam obrisao ili da sam to malo jače navlažio, ovo bi sviralo, Bog te pita, recimo 2, 3, 5 minuta. Evo i poslednji ovaj prekidač. On se montira na vrata neke prodavnice, stana ili gde god hoćete, tako nešto, i kad neko otvori i zatvori vrata, bez obzira koliko brzo on to uradi, ovaj će da odradi svoje, da odsvira, a vi možda udesite da on svira koliko hoćete, ne samo jedan, nego 5-6 puta. Evo, neko je ušao i brzo otvorio i zatvorio vrata. Eto, to je bila Beethovenova etida za Elizu. Ovdje ste vidjeli ova 3 senzora. Tu možete da priključite i mnoge drugačije senzore. Na internetu ih ima na desetine i na desetine. Senzor za vatru, senzor za dim, senzor za vlagu, senzor za maglu, senzor za šta ja znam, prašinu i tako dalje i tako dalje. Desetine i desetine. A na izlaz onda priključite ili direktno ili preko relea nešto što treba da se desi kad postoji senzor prisutnosti. To je senzor koji reaguje na topla tela u pokretu. To znači reaguje na ljude, na mačke, kučiće i slične i ostale životinje, ali samo kad se kreću. I onda vi možete da napravite program koji će da reaguje na prisustvo ljudi. Recimo, kad neko uđe u vaš stan, čim on uđe, ovaj senzor to konstatuje i može da mu odsvira dobrodošlicu. Znači, sve zavisi od vaše mašte. Šta želite da postignete, koristite senzore i koristite potrošače i naravno napravite odgovarajući program. Evo, još jedan, samo startujemo iz početka, ovaj upali sijalicu, ovaj prvo diodu, pa onda zvučnik. Šta će biti ako oba uključimo? Evo, počet će. To vam je kombinacija i ona etida i ona američka pesma. Eto, tako je to.